razmatrali sve. Minevrbaški mensura i Drpašić danas su razgovarali u dvorištu velelepnog imanja i jedna od njihovih tema za razgovor bila je Zorica Marković. Ja smatram da nas Zorica komentariše kako nas komentariše, to ne utiče dobro na mene. Ali svesna si da se nigde sa njom ne slažem, ne daj Bože da se ispostavi da priča istinu. Trenutno se ne slažem sa tim njenim izlaganjem kad smo mi u pitanju. Za ono što je rekla mrtva za mene, rekao je Mensur. Ja sam to rekla zbog to tebe najviše. Juče sam pukla i rekla više stvari koje nisam mislila, rekla je Mina. Ti uopšte nisi podizala loptu za Zoricu, samo si je prekržila. Mislim da ona nije toliko zlonamerna prema tebi. Znaš ti šta je sve meni ona rekla za tebe, svakog tvoj momka mi je pomenula. Šta ste radili, meni je svašta rekla šta je bilo i ti imaš pravo da budeš ljuta. Ja ne znam ovde ko ti misli dobro, ko ti misli loše, ne mogu to da provalim. Ali da bi svi voleli da ti radiš neke stvari koje njim odgovaraju, to vidim. Vidi sam, otprilike proceni koliko smeš, rekao je Mensur.